Ćuti, neka kaže već jedan. Čekaj bre, samo polako i pametno. Ja njih znam 50 godina, veliki sto razbojnici sedi. Ako si lud, nisi glup. Čuješ šta piše? To je dete! To je kreten! Nemoj da pričaš gluposti opet. O Bože, s kim ja živim? Pa ti me zajebavaš. Stvarno me zajebavaš, ja mislim nešto ozbiljno. Ti si vidim momak na svom mestu. Samo si nekako slab, neodlučan. Nikakav.